bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja. Naravno, na početku da vas podsjetim da zapratite naš YouTube kanal Bez cenzure, jer tamo možete pogledati sve naše emisije Bez ustručavanja, Bez cenzure, Bez pardona i Bez straha. Moj večerašnji gost je novinar Zoran Ostojić. Dobro večer. Dobro večer. A sve emisije su vam bez? Za malo i bez voditelja. Biće i bez pitanja. Samo dovedemo gosta i može pokloni da kreće, pokloni se i počne. Može tako. Pa ajmo, evo, mislim, imam brdo pitanja u vezi izbora i u vezi svega ostalog, ovo je novinarstvo u Srbiji, bez novinara. Surovo. Sve su ređi i ređi. A nekada kako je to bilo? Pa nekada... Nekada su postojali novinari, poput jedan, na primjer, u tom studiju B, u kome sam počeo davnih 80-ih godina, nisi mogao da budeš novinar ako nisi završio fakultet. Bojim se da je to sada, kako da kažem, suprot. Iako je to bilo jedno partijsko vreme, pa bi mogli da se pretpostave da su novinari bili propagandisti. I mnogi jesu. Ali na neki način se taj kult profesionalizma ipak provlačio čak i u to jednopartijsko vreme. Danas, kad kažem da je novinara sve manje, mislim da je propagandista sve više. Mi smo zatvorili kruk. Što je časno zanimanje, je li tako? Postoji i udruženje propagandista. E sad, zašto mnogi koji su propagandisti, žele da budu novinari ili da se tako zovu. To mi je misterija, ali mnogo je komplikovano da sad idemo tim putem i da objasnimo kako je do toga došlo. Ono, setite se, evo, bio sam poslanik tada, kad jedan tabloid koji je služio za sve i svašta, našao se na udaru jednog člana vlade, Dinkića, Kurir, 2009. 2010. Sjetite se kako je odbranjen, kao mediji. I oni koji tamo rade, kao novinari. To je bio kao napad na slobodu medija, a u stvari bio je napad na propagandno glasilo nekih struktura duboke države, neke policije, UDBA, Bog te pita koga. Tada su mnoge naše kolege, od kojih mnoge cenim, ne sve, faktički rekle, svako ko radi u štampanoj stvari koja se prodaje na kiosku, a nisu novine, jeste novinar. I tu smo desmo. To je to. Dobro, dotaći ćemo se naravno i naše medijske scene i vašeg rada, ali hajmo, prošli su izbori. Ovo je neka postizborna i predizborna i izborna godina, čini se 2024. Trenutno smo u nekoj, hajde kažemo, postizbornoj konfuziji, depresiji ili kako bismo to mogli da nazovemo. Kako se vama čini? Postizbornoj neizvesnosti. Ja znam da su mnogi u depresiji, neki drugi su u neizvesnosti. Bili su izbori, svi su pristali na njih, učestvovali. Čekamo, ne toliko izveštaj, odnosno rezoluciju Evropskog parlamenta, koja će biti za neki dan, nego taj izveštaj komisije OEBS-a ODIR-a, koji će biti valjda krajem februara, koliko sam čuo, i u principu to će biti interesantno videti šta tamo piše. Verujem da će pisati slično onome što su bile preliminarne izjave. Mada, kad razmislim zbog čega im toliko dugo treba da napravi izveštaj, ali tako, 2 meseca će ispasti punih, bit će da se umeđu vremenu prikupljaju nekakvi podaci. Tako da, jer
da se ne prikupljaju umeđu vremenu podaci i neke nove činjenice, ako takvih ima, valjda bi mogli ranije da naprave taj izveštaj. Možda se trguje? Trgovanje možda bude u Evropskom parlamentu, zato što Evropski parlament je sastavljen od raznih poslaničkih grupa, odnosno klubova. Od ekstremne levice do ekstremne desnice, ali većinu koja je sastavila i Evropsku komisiju, što će biti i posle ovih izbora koji slede ove godine, čine socijalisti i socijaldemokrate, takozvani levi centar, liberali centar i demohrišćani, ovi narodne partije i tako dalje, desni centar. I zeleni, čini mi se. I među njima, koji su većina u Evropskom parlamentu, bit će verovatno trgovanja i lomljanja ruku oko te rezolucije. Kad je u pitanju ovaj izveštaj ODIHR-a, možda i tu ima trgovanja, ne mogu da greši dušu, ne znam baš mehanizam kako to radi, ali oni su tu bili, gledali, saznali možda nešto posle 17. Ono što je bilo pre 17. to su znali, ništa im ne treba neko dodatno vreme da saznaju kakva je bila kampanja, ko je imao dominantnu ulogu i tako dalje. Ali vratimo se na ovu rezoluciju. Da, trgovina je zato što malo ljudi to zna da integracija jedne zemlje u Evropsku uniju počinje integracijom partija. Mi imamo leve, desne, centrističke partije i one postaju pridruženi deo takvih evropskih partija. Evo jedan primer. Pre jedno, pa ima već i 20 godina, radio sam kampanju u Makedoniji za Branka Crvenkovskog i njegovu socijaldemokratsku stranku. I recimo 2004. je on, pošto je poginuo Trajkovski u avionskoj nesreći kod Mostara, se kandidovao kao premijer za predsednika Makedonije. Protiv kandidat je bio čovjek iz VMRO-a, dečiji kardiohirurg, Kedev se prezivao, i pošto je VMRO bila, uslovno rečeno, sestrinska partija Evropske narodne partije, ove partije kojoj, čiji je deo SNS, ekstremnu pomoć je imao tadašnje Merkelove partije, taj Kedev. Prosto, hteli su čoveka iz partije desnog centra, VMRO, DPMNE, na predsednika Makedonije, a ne socijaldemokratu. Tako i ovde. Pogledajte, dok je Merkelova bila na vlasti, odnosno CDU, CSU, Vučić je apsolutno uživao najveće poverenje te vlade. Sad su došli levičari, Šulc, zeleni i liberali, i oni su, ako ćemo pošteno, napravili koaliciju Srbiju protiv nasilja. Jer, kad pogledate sastav Srbije protiv nasilja, cele te koalicije, vi imate nekoga koje želi ili je pridruženi član socijalističke internacionale, to je Đilasova partija, pre toga i demokratska, Đinđić je vodio demokratsku stranku u tom pravcu, imate neki zeleno-levi front, dakle, koji sigurno ima podršku nemačkih zelenih, ovi prvi imaju podršku socijaldemokrata, i imate, čini mi se, Grbovića koji je krenuo putem nekada Građanskog saveza, posle LDP-a, prema liberalima. Tako da, oni koji su takozvana semafor koalicija u Nemačkoj na vlasti, faktički takvu koaliciju na opozicionoj strani imate ovde. Nikome ne može ubediti da nije, ajde kažem,
nemačka vlada, odnosno nemačke partije. Ne vlada, nego partije koje čine vladu, jer je to partijska stvar, to nije državna stvar. Rekle, ako mi možemo da vladamo Nemačkom, naše tri partije koje su različite, jel da nisu različite, bili bi u jednoj partiji, možete i valjda da se dogovorite. Tako je bilo. Dobro, koliki je domet te rezolucije? Hoće li to Aleksandra Vučića zaboleti? Hoće li on to moći da ishendluje? Da li će to biti vetar u leđa opoziciji? Hoće li biti to dovoljan dokaz da se izbori, makar u Beogradu, moraju ponoviti? Ovako, zaboravih na početku da kažem ovo što ja govorim kod tebe. To je moj lični stav. Ja ovde nisam novinar, ja sam više ono, analitičar ili bolje reći sintetičar. A još manje i nikako nije to stav Tanjuga. Zašto ja to, ja izbjegavam da idem u ovakve emisije otkad radim na Tanjugu, zato što mogu ljudi da pomisle da je to stav Tanjuga. A nije. Šta je stav Tanjuga, to se vidi iz Tanjugovog servisa. Dakle, sada govorim kao slobodni novinar, pošto mi je to formalni status. Da li će zaboleti ta rezolucija? Pa može da se desi da zaboli, ali rezolucija ko rezolucija? Nije obavezujuća i tako dalje, oni idu na izbore, posle izbora sledi nova komisija i tako dalje. Mislim da je ovaj izveštaj ODIHR-a važniji nego ta rezolucija, zato što će on važiti i za one koji dođu posle evropskih izbora koji su ove godine i za tu neku novu komisiju. Usput ja verujem da će većinu u Evropskom parlamentu zadržati Levi centar, socijalisti i socijaldemokrate, liberali, zeleni i Evropska narodna partija kao najveća grupacija i tako dalje, i da će ekstremna levica i ekstremna desnica, znači komunisti i fašisti, sve zajedno pro Putinove snage, ostati umanjeni. Dobro, ajmo da se baziramo na Srbiju i na naše postizborne prilike. Opšte pitanje, kako ocenjujete rezultat? Da li će biti, pitao si me, hoće li biti ponovljenih izbora? U Beogradu. Ali u senci postignutih rezultata, jer u Republici SNS je odneo ubedljivu pobedu, ima većinu za formiranje vlade, međutim u Beogradu to nije slučaj. Mogu se ponoviti izbori zbog rezultata, mogu se ponoviti izbori zbog krađe. Vaša projekcija. Da bi se ponovili izbori zbog krađe, mora da bude dokazana krađa. Zato postoje indicije. Ako mene pitate, jedini validan dokaz da je bilo krađe je ulazak u bazu podataka MUP-a i utvrđivanje koliko je ljudi promenilo prebivalište od proteklih izbora, koji su bili prošle godine u proleće. Zvaničan podatak je 13.000, što uopšte nije neki veliki broj. Tako, ja sam gledao promenu biračkog spiska za lokalne izbore u Beogradu unazad 10 godina i on je se menjao između 5 i 15 hiljada, osim između 2008. i 2012. Da podsjetim, tad su demokrate bile na vlasti, zajedno sa Dačićem i Dinkićem, tad se promenio za 60 hiljada. Znači, broj upisanih birača u Beogradu za lokalne izbore 2012. na kojima je pobedio Đilas, bio je 60.000, 57.000 veći nego 2008. Kad sam se ja raspitivao malo, baš kod onih koji su bili na vlasti, kako je moguće, posle toga skače broj za 10.000, evo, od prošle godine 13.000,
Dali su mi potpuno racionalno objašnjenje, a raspitao sam se kod različitih izbora, ne samo kod demokrata. To je bilo vreme ekonomske krize. U svetu i u Srbiji prirodno, velike nezaposlenosti, pada životnog standarda i strašno je mnogo ljudi došlo u Beograd u te 4 godine, jer unutrašnjosti posla nije bilo. I zato je taj broj. Kad pogledamo taj broj za 4 godine 60.000, sada za godinu i po dana 13.000, ne izgleda. E, znači, prosta je stvar kad je u pitanju dokazivanje. Ako bi se, pošto je nemoguće da su dodavali, a da nekog nisu skidali sa spiska, ako je to što priča opozicija, ne znam, 40.000, 30.000, pa prvo iz Republike Srpske, posle ovaj, iz unutrašnjosti Srbije, pošto je povećanje samo 13.000. Ako su dodati birači sa novim prebivalištem u nekom većem broju, koji se meri desetinama hiljada, onda bi neki morali da budu izbrisani. Kad kažem izbrisani, ne mislim na one koji se svakako brišu, jer umru. I ne mislim na dodate koji postanu punoletni, jer se oni automatski dodaju. Ovi se automatski brišu ili skoro automatski. Ako je neko rođen u Negotinu, prijavljen u Beogradu, umre u Leskovcu, mislim da još uvek to ne funkcioniše da tamo gde je živeo u Beogradu bude izbrisan iz biračkog spiska. Ako bi se dokazalo da je jedan birač koji nije mrtav, koji ima važeću ličnu kartu, izašao iz spiska, izbrisan iz spiska, da bi na njegovo mesto bio dodat neki iz Niša ili iz nekog drugog grada koji, u kome nije bilo lokalnih izbora, to bi bio dokaz da je muljano sa... A ove prijave na vodovod, trafostanicu, bolnicu, po 200 i nešto ljudi na jednom mestu, da li je to validno ili ako su prijave, vlast i na to ima odgovor? Ako su prijave na osnovu onih papirića koje dobijamo kao uslovno rečeno poziv, odnosno trebali bi da dobijamo, ali neki dobijaju i neki ne dobijaju, koji služi samo da kad dođeš na biračko mesto, da te lakše pronađu i ni za šta. Taj papir nije nikakav dokaz da je na trafostanici bilo prijavljeno 30 ljudi, jer taj papir možemo i ja i ti kod kuće da napravimo. Znači, vi sumnjate u verodostojnost tih papirića. Jer ti papirići obično se vade iz biračkog spiska, šalju se na adresu. Ne, ja samo kažem, da, tako je, tako je. Ali samo kažem da takve papiriće možemo nas dvojica da napravimo. Znači, neophodan je uvid u birački spisak. Samo to. Ali studenti jesu tražili uvid u birački spisak. Ministarstvo lokalne samouprave im je odgovorilo da je birački spisak gotovo perfektan u najboljem stanju u zadnjih 20 godina. A on je dostupan. Onima koji su u izbornoj komisiji. I oni su ga, kako da kažem, prihvatili. Setite se ko je to govorio, Veselinović. Samo 13 ljudi ima više. 13.000. Jer 13.000, da. Ali vi ne znate da li iz biračkog spiska izbače neko ko 4 puta nije glasao ili živi u Nemačkoj ili u Argentini, a ima važeću ličnu kartu, jer povremeno dolazi. Pa obnovi ličnu kartu. A na njegovo mesto dodat neko iz Smedereva. To mi ne znamo. Kako može to da se utvrdi? Po vama, je li bilo protiv zakonitih manipulacija u ovom izbornom procesu ili ne? Ne znam. Kako mogu ja to da znam? Ja sam novinar koji slušam šta priča opozicija, slušam šta priča vlast i čekam da čujem šta će da kažu oni, kontrolori, koji su došli ovde na poziv vlasti, jer bez poziva vlasti ne mogu da dođu. Da li će oni moći da kažu nešto od ovoga što ti pitaš, pa sumnjam kako bi oni mogli da imaju u vidu to. Ali šta će oni napisati tamo kao preporuku? Šta misle da se desilo ili šta treba uraditi da ne postoje dileme na nekim budućim izborima? Pa to čekamo.
ali u prevodu. Ako hoćemo u Evropsku uniju, ili, ajde da kažem, modernijim rečem, ako hoćemo EXPO, onda ćemo morati sve te preporuke, šta god tamo da bude pisalo, da ispunimo. Da li za sledeće izbore? Najverovatnije za sledeće izbore. A što se tiče beogradskih izbora, mislim da neće biti ponovljenih izbora i da će lažni bunjevac i njegovi pet drugara podržati one koji imaju 54 odbornika. Znači, Mi glas iz naroda će napraviti većinu sa SNS plus SPS. To mi izgleda, kako je bilo ovo, kladioničari pred finale Australijan Opena, Sinner Medvedev. Rekoše, Sinner je favorit, 56% šanse ima da pobedi, a Medvedev 44%. I bi tako, je li tako? Ovde bi rekao da je 60% da će se skupiti više od 56 odbornika, a 40% da neće. E sad, ta sednica Skupštine grada, ona je najavljena da će se desiti 19. Za razliku od Republičkog parlamenta koji se konstituiše samo činjenicom da se dve trećine poslaničkih mandata verifikuje i da znači ima 168 poslanika, što je dve trećine, kod Gradske skupštine na toj sednici mora da se izabere predsednik skupštine. Ne gradonačelnik, nego predsednik skupštine. Što znači da za njega mora da digne 56 odbornika ruku. Znači mora da se odmah napravi većina. Ne znam kada će izveštaj ODIR-a doći. Pre ili posle. 18. ili 20. Zato kažem, trgovina, ne samo podaci. Ne, ne. I oni gledaju kad će, šta će. Aha, misliš da će oni sada da... Tempiraju. Saznaju kad je Šapić zakazao ovu konstitutivnu sednicu, pa će šta? Da daju pre ili da daju posle? Kad im se više isplati. A ko to odlučuje? Pa... Ja mislim da odlučuje jedan čovek. Ne, to vam posla. To su tamni koridori moći. Dok se svi vektori spoje u jednu tačku, vidjet ćemo šta je rezultanta. Pa dobro, eto, to je neizvesnost. Dobro, ali već će ta rezolucija Evropskog parlamenta, koja je najavljena za 8. Ajde da kažem. Date neke smernice. Jeste. Dobro, idemo na prvi blok reklama. Nastavljamo razgovor u drugom delu emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i postale reklama. Emisija Bez ustručavanja. Zoran Ostojić, novinar. Moj večerašnji gost, slobodan novinar. U ovakvoj Srbiji, pa to je ređe od poštenog zvezdaša. To je status u APR-u. A, to je status u APR-u. Ja sam slobodni novinar, preduzetnik. Preduzetnik, slobodan. Da, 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 da. Plaćam svoj porez. Svaka čast. Izvinjam se, znaš, ovo je posle ovog košarkaškog derbija postao još zanimljivije. Ređi je slobodan novinar od poštenog zvezdaša, tako da, ajde. Sad možeš i ti da budeš slobodan novinar da nisi doktor. Eto, pa ja sam prijavljen u APR-u pod drugim ovom. Pa da, odeš, to zavisi od, u zavisnosti gde stanuješ, na kojoj opštini, koji imaš stručnu spremu i tako dalje. Ovo se prijavim kao neslobodni novinar. Mislim da... Jel ima ta rubrika? Nema. Nema ta? Nema. Kakvi su to obrazci? Novinarstvo, nećeš verovati, po APR-u i po toj nomenklaturi spada u umetničko stvaralaštvo. Svaka im čast. To što novinari mogu da... Pa to Michelangelo ne može da napravi, ali dobro. Zar neki od nas nisu umetnici? Boga mi. A jesu li vas iznenadili? Šta je najveće iznenađenje ovih izbora? Ajde da kažemo, ne da li su vas iznenadili ovakve rezultate, ali šta je bilo najveće iznenađenje ovih izbora? Za mene?
Oh. Dakle, rezultat SNS nije iznenađenje. Rezultat najveće opozicione grupacije Srbije protiv nasilja nije iznenađenje. Rezultat koalicije aktuelnosti Happy televizije nije iznenađenje. Nije. Ne. Očekivali ste? Ne, pa čekaj. Godinu i po dana se ne skidaju sa najgledanije televizije, pardon, najgledanije emisije na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Možda samo Dnevnik u pola osam RTS-a, možda kukuriše toj emisiji. A, apsolutno mi je iznenađenje najveće da su oni koji su se slikali u Skoplju sa Marijom Zaharovom i Lavrovim, ostali ispod cenzusa. Dakle, nacionalno okupljanje. Nacionalno okupljanje, Dveri i Zavetnici. To mi je, apsolutno. Ne zbog toga što su im dva meseca pre davali neka istraživanja 11%. Nego naprosto zbog prethodnih rezultata. Da. Prosto nije bilo za očekivati da oni neće, niko nije očekivao da mogu Tadić i Radulović da prođe cenzus ili Vuk Jeremić i tako dalje i to. I ja imam neko objašnjenje koje u nedostatku boljeg je jedino. Dakle, kao da su se Vučić i Đilas dogovorili da naprave referendumske izbore. Referendumske izbore kao što su bili u Crnoj Gori prošle godine. Za i protiv Mila. Za i protiv Vučića. S tim što tamo je Milo bežao od toga, pa je uzeo Mandića da s njim ima TV duel i tako dalje, sećaš se u onoj predsjedničkoj kampanji. A ovde je Vučić faktički... insistirao na tome. Jeste. Pa je rekao, ili ja, ili Đilas. Znači, nema nikakvog trećeg. Neću biti predsjednik. A ako ne pobedi SNS, ja neću biti predsjednik, ja kohabitaciju sa Đilasom ne mogu da izdržim, ne želim i tako dalje. U toj referendumskoj atmosferi, kad govorimo o ovim Putinovim pudlicama, bolje se snašao Miloš Jovanović, koji je rekao, ja ću protiv Vučića i sa Đilasom. Tako je. Dakle, on je opozicija time Vučića. Izabrao je stranu. Ne. On je rekao, ja sam protiv Vučića, protiv francusko-nemačkog plana. To je to, odabrao je stranu, s njime nije bilo neizvesnosti. Ja sam protiv Vučića, tačka. Svi ostali na njegovoj strani su govorili, drugi... ja sam protiv Vučića, ali... Ne, ona priča da ovi odu, a da se oni ne vrate, u suštini, pošto oni ne mogu da se vrate, ovi mogu da imaju dobar rezultat, imaju 23%, ali da pobede, to niko nije očekivao. Nadam se, ni ti. Nisam. Ja sam rekao, ja sam rekao šta sam očekivao. Ja sam očekivao opoziciju do 110 mandata. Između 90 i 110. To kad sam kažeš očekivao. Opoziciju, sve. Ti misliš... Svi. I antisrpsku i prosrpsku. Svi. A dobro, mene interesuje samo prosrpska opozicija. A dobro. Ja to je ona opozicija, koja hoće Srbiju u Evropskoj uniji, ja u NATO. Ja nisam ekskluzivista. A antisrpsku opoziciju volao bi da... Ja sam srećan što ovi nisu prošli cenzus. To je, ti si me pitao šta mi je iznenađenje. Da. To mi je iznenađenje. Ali to prijatno. Mi je prijatno. Ali prijatno. Posebno što ni Zaharova ti ne pomaže da pređeš cenzus. A i bez nje si imao po... Da, promenili su vedete. Ali je Miloš Jovanović rekao, ako su ovo referendumski izbori, za i protiv Vučića, ja sam protiv Vučića. A ovi kažu da ovi, da se ovi odu, da se ovi ne vrate. Pa, neće ovi da odu. To znači ti da ostane. U sličnoj situaciji je sada i Nestorović. Pa Nestorović je upravo to rekao. Ja neću ni sa jednim, ni s drugima. Ne, ali ipak napravi nekakve nijanse i razlike među ovima. Ne, samo po mržnji.
više mrzim Đilasa nego Vučića, ali ih mrzim. Uslovno rečeno, ne, mrzim, taj glagol mrziti. Nije, nije. Nego jednostavno, ne želim sa Vučićem, ne želim sa Đilasom, ali više ne želim sa Đilasom. Pa dobro, ali to me podsjeća, znaš, ja imam, osim novinarskog i političko iskustvo, bavio sam se politikom, pa znači, borio sam se za birače. Sad samo borim za gledalce. Mnogo je lakše ovo. Sjeti se 2008. LDP je imao mnogo bolji rezultat nego mi, Glas iz naroda. Oni su došli do 180.000, da je cenzus 5%, ne bi prešli cenzus. LDP tada imao 210.000. I u Beogradu je od nas zavisilo ko će biti na vlasti. Da li ona koalicija koja je napravila republičku vladu, kad je Dačić izdao Vučića, prešao na žutu stranu, a šta je mogao LDP da kaže? E, pa mi nećemo ni sa jednima, ni sa drugima, nego ćemo ponovo izbore. Pa to bi bilo potpuno nepolitički. Ali vi ste sistemska stranka bili, pa liberalna. Kako sistemska stranka? Pa sistemska stranka. Stranka koja je sve vreme bila tada na stubu strama svih medija. Ne govorim. I Koštunicinih, i Tadićevih, ja ne govorim. I ruskih, i kako ja, sistemska? Ja ne oni su za nezavisno Kosovo, oni su za NATO, sve najgore. A ovi se ne skidaju. Ovi su sistemska stranka. Ja ne govorim se režimska stranka. Ja govorim, vi ste sistemska stranka. Mi smo državotvorna bili. Ili, kao, a nemoj sistemska. Recimo državotvorna. Pa dobro, država je jedna vrsta sistema, je li tako? Dobro. E, dakle, kažem, sistemska stranka. Znači, šta smo mi mogli kažem? Ako vi sad kažete bobu bob, popu pop. Tako ali je, šta tako da radimo? Je. Mi smo tek treći, najmanji partner. I onda ste rekli, pa dobro, hoćemo u gradu da pa ovi su napravili republičku vladu, šta sad ali ne radimo? Ali ovi neće ni sa kim. Pa dobro, oni misle da će da imaju. Ja mislim da su oni ruka sistema, ali da glume antisistemsku stranku. Zašto? Oni veruju u kvazi istoriju, u kvazi nauku, u kvazi politiku. Oni su protiv svih. I protiv Đilasa, i protiv Vučića, i protiv Bajdena, i protiv dinosaurusa, i protiv istorije. Ali nisu protiv Putina. E, stani. Kud ćemo protiv cara. Ne, protiv cara se ne može. E, ali nemoj. Kad bude rešio Vučić da ih raspara, ići će na to što si sad rekao. Ravna zemlja. Prvo to. Marsovci, dakle, splavim očima protiv, i to. Protiv sistema, protiv ali svega. Ali nije njima rezultat taj. I to su ljudi tako prepoznali. 180.000 nisu dobili zato što. A šta je njihovo glasačko telo? Zato što su glasali za njih oni koji misle da su nam babe spavale s Marsovcima koji imamo plave oči. Ko nije tačno. Ko je glasao za njih? Za vas 2008. je glasao iznevereni demokrata koji je u demokratskoj stranci video žuto preduzeće, korumpirano, preduzeće koje pravi kompromise oko suštine, a u čedi i u vama je video neko ko čuva 5. oktobarsku ideju. 2008. nije to još video, taj iznevereni demokrat. To je video 2012. Ko je glasao za liberalne 2008? Onaj koji je bio protiv da Tadić i proda pokloni NIS Putinu. Onaj koji je bio protiv čuvanja i skrivanja Mladića i Karadžića. Onaj koji je bio protiv toga da pravim imenom ne nazove ono što se desilo u Srebrenici. Onaj koji je znao ili mislio da zna ko je stajao iza ubistva Zorana Đinđića. To je, ne zaboravi, metak Zvezdana Jovanovića koji je pogodio Đinđića, doveo je dva čoveka u njegove dve fotelje. Njegove dve fotelje, u trenutku kad ga je pogodio i kad je streljan, bila je predsednik vlade Srbije i predsednik Demokratske stranke. Posle njegovog streljanja, jedan je došao na čelo Demokratske stranke, drugi je došao na čelo predsednika vlade. Prvi se zove Boris Tadić, drugi se zove Vojislav Koštunica. A dobro, vi sad indirektno hoćete da nabacite taj atentat i Tadiću na dušu. Ne, posledica. Pa dobro, posledica. Pa dobro. Šta je mislio onaj koji je atentat organizuo i inspirisao, to bi trebalo njega pitati. Pa ja ne, samo konstatujem činjenice da je
na njegovo mesto predsjednika Demokratske stranke došao Boris Tadić. Ja opet hoću da branim tog glasača liberala i da kažem da je on razočarani glasač DOS-a koji se razočarao u Demokratsku stranku i želeo da se genocid u Srebrenici nazove genocidom, da se inspiratori za atentat izvedu pred lice pravde, itd., itd., Srbija u Evropi, Srbija u NATO, itd., itd. Ko je glasač? A ko je glasač? Onaj koji ne smatra da je Rusija izvršila agresiju na Ukrajinu. To ne smatra 90% Srba, nego mi su oni koji ne veruju... Čekaj. Ni u Vučića, ali naša država je glasala. Šta? Jedno je šta država glasa, drugo je šta narod misli. Sam vas zbunio. Pa zbunio si mi zato što ako država i SNS i Vučić i vlada i Ana Brnabić glasa kao 141. zemlja u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija da je to agresija i da se ruske trupe moraju povući sa međunarodno priznate teritorije Ukrajine, oni misle da je to opravdana specijalna vojna operacija da protiv nacista iz Kijeva i onda glasaju za ove koji suprotno... Pa da. Milije im je pozicija od uverenja. Čekaj, pa nemoj sad, sve svodiš na neku korist. U Srbiji se sve na kraju svodi na neku korist. Ne, objasni ti meni kako mrski zapad, kad kažu, ne znam da li si primetio, kad pobedi, ne znam, neke... To se retko dešava, ali desi se neke proruske stranke, Putinove i tako dalje. Tamo gde ima izbora, a retko da ima, onda kažu pobedio narod. Ali Vučić je 2012. doveden da izda Kosovo, ne znam, uvede Srbiju u NATO. Doveden. Svi koji su protiv komunista i Putina su dovedeni od Zapada. Nije to volja naroda. Daleko bilo. Prema tome, objasni mi kako to baba iz babušnice, domaćica, kako to ona shvati, znači, ja navijam za Putina, a Vučić kaže da je to agresija. Pa naravno. Kako ona to? Pa zato što je Vučić tutne 20.000 dinara, kad smo već kod koristi, i baba iz babušnice misli da je Putin oslobodilac Ukrajine, ali će lepo staviti 20.000 dinara u svoj novčanik i reći Vučić je blago, najveći sin naših naroda i narodnosti. Naivno i površno. Ja vam kažem, baba iz babušnica zna da nema tih 20.000 bez Nemaca. Pa naravno da zna. Bez Nemaca. Pa naravno da zna. Bez nemačke firme, bez nemačkog kapitala, bez nemačkih doznaka, komšija. Guta ovo što misli u sebi, ona ne misli, nego osjeća da Rusi, Putin, car, razumete? To je emocionalno istorijsko nanisanje kod prosečnog Srbina. Jesmo sad odgovorili zašto je. Zašto je mi glas iz naroda dobio 180.000 glasova. Da, ja vam samo... A ne zbog ravnozemljaša i Marsovaca. I Bill Gatesa koji nas čipuje vakcinama. Ej to, ali ja mislim da Rusija je samo jedan segment. Pa Rusija je samo jedan segment. Glavni segment. Ima satanizam u Americi, jedu decu, prave od njihove kože crvene cipele, Bill Gates, korona, duboka država, Vatikan, dinosaurusi... To je ceo paket, ne samo Putin. Ceo paket. Ali mislim da u aktuelnostima za te crvene cipele, baš o crvenim cipelama ne pričaju. Polako, tek traju 2 godine. Polako. U sledećim sezonama pripremite se za Epštajna, pedofiliji i ostalim čudesima. To možda na nekim alternativima, ali ne na nacionalnom frekvenciji. Lako, pa i Nestorović je prvo krenuo po alternativnim... Prvo krenuo, stajao i završio. Šta ti je bre bio? 2019. Član ove... 2020. Bio ove, kako se zove, komisije? Pa u kriznom štabu. Kriznom štabu, da. Pa kako vi kao DOS-ovac ne znate šta je krizni štab? Ne znam. Prvi krizni štabovi ste vi uveli. Mi iz GSS-a nismo bili istaknuti u ti krizni štabovima. To su ovi
koji imaju više iskustva s tim. Pa ne, ali taj Nestorović je bio i član SPO-a i pomoćnik ministra zdravlja. I član Demokratske stranke. Vladi Mirka Marjanovića, pa je posle prešao u Demokratsku posle 5. oktobra. Tako je, posle. Pa dobro. Čudni su putevi, gospodin. Pa dobro, eto. Ali ja vam kažem, sve ovo što nas je sabla... Ovo jedan je bio savjetnik Biljane Plavšić. Jeste. Kada je Escobar na tenku doveo... Doduše šest meseci. Dodika. Dodika za predsjednika vlade, koji je bio jedan od 81 poslanika. Jedini koji nije bio član Srpske demokratske stranke i njemu Biljana Plavšić da mandat. I ovi učenici, jel tako, posle informativnog razgovora ga izglasaju. I posle, ja kad kažem da je sve korist, dobro. Onda... Dobro, ali to su bile pozitivne stvari. A dobro, znači kad je... Kad je bio obračun sa ratnim lobijem, sa krajišnikom i tako dalje. Znači, kad je u našem sistemu korist, onda je to u redu. Kad je u tuđem sistemu korist, onda ne, nije. Ne, u nacionalnom i državnom. Ne u našem, nema naše. Dobro, a zašto ste očekivali... ovakav rezultat Srpske napredne stranke, ajde da ne pođemo od začelja, nego od vrha. Kad kažem ovakav, ne ovako u procenat, ali da će imati ozbiljno više od opozicije. Da, oko 40-ak, pa zbog... Zato što neke istraživanja su govorila da su ispred 40, pa zbog toga, pitam. Ne, očekivao sam oko 40. Niste se dali prevariti. Ne, pa prosto mehanizmi vlasti koje poseduje Srpska napredna stranka, novac, mediji, sve drugo, pokazuje da, kako da kažem, teško, da to može tako baš da se okruni. A, okej, drugo... Znači, ja smo rekli, najveće iznenađenje je to. I moram da priznam, malo manje, ali isto iznenađenje je ovako prepolovljen rezultat SPS-a. Dobro, dobro. To nisam očekivao. Ajde da krenemo od gore. Dakle, skoro milion glasova Srbije protiv nasilja, predvidivo? Da, da. Ili dobar rezultat? Između 20 i 25, osvojili su 23, da, to je to. Imaju li oni rezervoar za nove glasove ili je to plafon? Mislim da imaju. Zato što njihova politika je sa moje tačke gledišta. Sa moje tačke gledišta bivšeg političara. Da. Prilično konfuzna i nejasna. Siguran sam da postoje ljudi, kao što sam ja, nisam glasao za njih, koji žele jasniju politiku kad je u pitanju patriotizam, odnosno članstvo Srbije u Evropskoj uniji i u NATO-u. Sankcije Rusiji. Šta vas je dovodilo u dilemu? Pa, prvo to je malo, kako da kažem, semafor opozicija. Pa dobro, heterogena. Neki su davali izjave jedne, druge i tako dalje. Ono što meni smeta kod njih, ili što bi im kao politički savjetnik, kad bi me angažovali savjetovo, da ne samo Srbija, nego i mnogo razvijenije zemlje od nas, kao što je, na primjer, Nemačka ili Finska, da bi politici imali rezultat, treba da imaš tri stvari. Jedno je, uslovno rečeno, politička ideja ili politika. Ajde da kažem, đene, pa tu nešto možemo da kažemo, jeste da, kao oni su za Evropu i tako dalje, svi oni, i zeleni, i žuti, i crveni. Treba da imaš organizaciju. To nemam uvid kako imaju organizaciju i tako dalje. Po onome što je bilo one noći kad nisu mogli da izađu sa rezultatima i tako dalje, pao sistemi. Tu mislim da malo štucaju. Normalno, u odnosu na nešto što se očekuje, u odnosu na SNS, mnogo štucaju. Ali šta je treće? Ne možeš da nemaš lidera. Ne možeš da nemaš nekoga ko personifikuje tu politiku. Kao što je Nestorović. Vučić. Nekada, ne znam, Koštunica ili Čeda. Ivica Dačić. Ili Šešelj. Ili Ivica Dačić.
U Srbiji kad ideš po manjim mestima i kad pitaš ljude koji hoće s tomu da pričaju za koga će da glasaju, oni ne kažu da glasaćemo Demokratsku stranku, Srpski pokret obnove, ne znam, SPS. Kaže, ja glasam Vuka, ja glasam Čedu, ja glasam Šešelja, ja glasam Slobu. Bojim se da oni nemaju, oni imaju lidera, ali taj lider, kako da kažem, on je nevidljiv, on se sakrio. Mislim da teško je doći do nekih većih brojeva od ovih. Iako kažem da mislim da postoji rezervoar bez nekako jasnije politike i Znači, neophodno je promeniti formu ove heterogene koalicije, lider, jasne poruke, infrastruktura. Da, dobro, ali ona je ona, ta koalicija je heterogena, dovoljno je heterogena da bi imali jednog lidera. Ne verujem da bi ovi koji su zeleno TZV levi, to me strašno nervira, zeleno levi front. Ja bi prvi glasao kad bi se pojavio zeleno desni front. Ali očigledno to nema. Niti će biti liberali i socijalisti. Ok, najjača partija je najjača partija. Ali ko je bio lider koalicije zajedno sredinom 90. godina koja je objektivno počela detronizaciju Miloševića uzevši 40 gradova i opština? Bio je Vuk Drašković, Đinđić i Vesna Pešić. I sad, nesporno je ko je tu imao, hajde da kažem, ko je imao najveću težinu, onaj ko je mogao najviše glas ljudi da prikupio. To je bio Vuk Drašković. Ne možemo da... Demokratska stranka je tu bila neki korektiv, Građanski savez, hajde da kažem, origano, ali bez origana ni pica ne valja. Ali ovde to fali. Zato mislim da postoji sigurno još jednog 10%, pa setimo se koliko je koalicija koju je vodio Tadić 2008. imala 38%, čini mi se. Beše tu još i Dinkić, ali sve jedno. Pa sad možemo da skupimo, da vidimo to u ovoj koaliciji Srbija protiv nasilja. Znači, tu im nešto fali da bi išli preko 30%. Dobro, zašto je SPS pao? Ajde, oni kao treće plasirani. Zašto su sa dvocifrenog... Pa zato što nisu mogli da viču ura Putin u ovoj kampanji. Zašto nisu? Ko im nije dao? Pa tata. A što im je dao prošle godine? Pa promaklo mu. Pa ne znam šta drugo da ti kažem. Teško da njemu bilo šta promiče. Pa seti se a dobro, seti se ipak otvaranja u Kuriru ovoga Dačićevog Zeta, onda Bajatovića i tako dalje. Sem toga, ne možeš ti da vičeš da si crveni komunista i da Čiča Draži dižeš spomenik, odnosno bistu. Draža i Miloševićev unuk nekako nemaju neku sinergiju. Mislim da imaju nešto, ne znam koja je to reč, suprotno od sinergije. Desinergija. Desinergija, da. Dobro, idemo na kratki blok reklamu. U trećem delu nastavljamo analizu izbora. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez ustručavanja. Hvala što nas i dalje pratite. Zoran Ostojić, slobodni novinar, preduzetnik, umetnik, moj večerašnji gost. Ajde, SPS, da li vas je iznenadio uspeh DSS-a, jer je to jedina stranka desnog opredeljenja koja je zadržala gotovo iste pozicije kao i iz izbora 2022. godine. Preživeli su, iako su išli sami. A rekao ti na početku, ne, zato što su se uklopili u, ajde da kažem,
Jel samo, prećutni do... Da, samo to. DSS ipak ima neko, kao SPS, neko biračko telo koje jednostavno ne prelazi ispod 5%? Čujem priče kako oni imaju nekakvu tradicionalnu birače još od Koštunice i tako dalje. Ne. Ne verujem. Dakle, dve stvari, odnosno jedna je stvar koja je dovela do dve posledice. To što su oni tu Vučićevu i Đilasovu priču da je to, da su ovo izbori između njih dvojice, oni su uskočili u tu priču, rekli mi smo sa Đilasom. Ako si sa Đilasom, ti si opozicija protiv Vučića. To je. A onda im je to otvorilo, ajde da kažem, neke medije. Utisak nedelje, Nova S. Medije su uticaj, ne možemo da sporimo. I prosto oni su se prikazali kao opozicija. Time što su bili sa, što su rekli, Vučića ćemo rušiti i sa Đilasom. Ovi što su rekli, e, sa Đilasom nećemo. To je kao kad je 41. Churchill, kad je objavio rat Hitlerovoj Nemačkoj, zato što je napala Poljsku. 39. da. Pa kad je počeo Drugi svetski rat, pa su ga pitali u Britaniji, ti bi, s kim bi ti protiv Hitlera? I sa crnim đavolom, to znači sa Staljinom i komunistima. Prosto, takva je bila tada situacija. Ova dvojica, Vučić i Đilas, su napravili takvu situaciju, jedan ili drugi. I svako ko je rekao, mi smo neki treći put, mi nećemo ni sa jednim, ni sa drugim, da ovi odu, a da se ovi ne vrate, taj je otišao u istoriju. A Jovanović je rekao, u redu je, i sa crnim đavolom. Oni koji odbijaju da odu u istoriju su ostali takođe ispod cenzusa, jedan od njih je Boris Tadić. To je istorija. Zašto? Zašto ne shvata da je istorija? Ajmo, ako možemo tako da formulišemo pitanje. Jesu li mu bili potrebni ove izbori ili bolje da je... Nemam stručna znanja u toj oblasti. A ovako politički? Šta on radi? Kako šta radi? Pa poklonio je NIS Rusima i ovde je bio... Pa sad kao opoziciju, kao predsednik SDS. Je li pričao protiv TZV nemačko-francuskog plana? Jeste. To znači pričao je protiv Evropske unije. Dobro. Što je za mene prirodno i očekivano, a za tebe verovatno nije. Kao dugogodišnji član njegove stranke. Al' tako? No. Jel' si se iznenadio da je on toliko anti-evropljanin? A nije ti to bilo jasno kad je NIS 2008. poklonio Putinu? Da vam NIS toliko stoji nad glavom ko da je dao... Misliš da je to nebitno? Pa ne da je nebitno, ali nije... Pa to je ključna. Znači, imaš tri istorijska događaja. Dali smo Amerikancima Železaru i ne znam ni ja šta sve. Ne, nismo dali. Nego? Prodali smo. Prodali smo. Da. Za koliko? Za dolar? Ne. Ne, za 23 miliona. Za dolar smo je kupili. Ona koja je dugovala. Imala je dugove. Nismo... NIS je poklonjen, prodat. Prodat. Za cenu robnih kuća. Dobro, loše smo trgovali. Ne. Tadić nije anti-evropljanin, Tadić neće ovaj plan koji mu je bio na stolu, ono će drugi. Direktnom pogodbom umesto na tenderu. Pa dobro. Kao što je, na primer, Koštunica i Dinkić prodali, pre toga jesu nacionalizovali Bogoljubu Telekom, ovaj Mobtel, ali su ga prodali na tenderu, na kome su se javili neke razne firme, gde su došli Norvežani i dali 1.600.000.000 evra. U tom periodu... Dakle, NIS je trebao da bude prodat. Nesporno. U tom periodu Nemci grade Severni tok. Mi želimo Južni tok. Što, o čemu pričaš? Putin i Merkel od 2007-2008. Pitam te što nije po zakonu, a što nije tender. Pa da se javi. Što nije tender Beograd na vodi? Što nije tender X? Što nije tender Bor? A, znači to. Što nije tender opet Železara? Znači, NIS je trebao da bude direktno prodat Putinu, a ja, na primjer, mislim da je Gazprom
da je pobedio na tenderu. OMV, British Petroleum i najviše cenu dao da bi trebao da ga kupi. Način na koji je to urađeno i cena po kojoj je to plaćeno, to je veleizdaja. Veleizdaja... Veleizdaja, prodaja Bora. Prodaja Bora? Kako je to veleizdaja? Nije prodaja izdaja. Nije. Pa zato što taj Bor pravio gubitke i ja i ti smo od svojih bednih zarada finansirali neradnike tamo. Sada mi nemamo trošak od toga. Ti si ti toliki komunista da si protiv svih privatizacija. Ja sam za poštene privatizacije, stvarno. Moram da razmislim o ekonomskoj strukturi koju želim. Ti bi da svi građani, baba iz babušnice, od svoje crkavice, ako ima penziju, plaća nekog gubitaša u Boru? Ne, ja bih da ima akciju. A da ne raspolaže država time, nego da društvena imovina i da svaki slobodni građanin, samoupravljač ima akciju. Jel ti znaš kad je donet novi ustav? Važeći. Znaš da po tom ustavu društvene svojine nema? Nažalost. Nažalost? A nažalost mi marksisti... A ti si čak i marksista? Neomarksista, jel? Pa dobro, kako ti kažem... Ja sam liberal. Ne, nisi liberal. A ne, liberal daleko si. Socijalni liberal. Da si liberal, onda bi... Ja govorim, smeta mi takvo surovo kažnjavanje nekoga koji vam je... A koga je kaznio? Govoriš o Tadiću? Da. Koga je kaznio? Koliko je osvojio? Ispod jedan odsto zajedno sa... Da, ispod jedan odsto. Pa, jesi ga ti kaznio? Jesi glasao za njega? Pa ja sam glasao za njega 2012. Ma ne bre, sad. A jeste li vi glasali 2012. za njega? Ma jok. Niste? Svašta. A za koga ste glasali 2012. u drugom krugu, ako nije tajna? Nisam ušte glasao. Nije vas interesovalo da Tomislav Nikolić dođe na vlast u Srbiji, bilo vam je samo da Tadić padne sa vlasti. Za razliku od Vesne Pešić, ja nisam rekao da treba da se glasa za Nikolić. Dobro, ali ste? Ali i 2008. i 2012. od dva Putinova kandidata, nijednog nisam hteo da zaokružim. A vama je Putin frustracija po Bogu. Pa ko je 2008. dao NIS? Tadić. Ma to nije jedina sporna privatizacija, nisko nis, imamo mi gorih stvari koje smo radili. Nemamo gorih stvari. Nis je najgora. Apsolutno. Da se vratimo na njegovih 0,8-0,9, koliko je, gde moraju da vrate pare. Jel, znaš, kasnili su ga oni koji su ranije za njega glasali. Pošto ja nisam glasao, ja ga nisam kaznio. Dobro. Ti si ga kaznio. Zato što si ranije glasao, sad nisi glasao. Pa, opet je bitan kontekst. Ja sam glasao, jer uvek između Nikolića i Tadića, uvek ću glasati za Tadića. Ti nisi glasao za Tadića, a sad ti je žao njegovog lošeg rezultata. Ne, nije mi žao, nego pitam samo šta pokušava da mi objasnite, zašto ljudi koji su deo istorije se ne pomire s tim i ne odu u istoriju. Čisto... Zamislim da se Hillary Clinton kandiduje sad ponovo. Za predsednika svi bio i se smejali. Pre svega u njenoj stranci. Evo, recimo, prođe mandat još jedan Bajdenov i ona kaže, ali ću ja sad još jedan put da probam. Rekla bi, da li si normalno? Dobro, i ona je shvatila da je... Pa nije to kad izgubiš izbore. Drugi film je, čekaš to Lilice ne kandiduje. I on je bio predsednik, čak SRJ. A ne samo Srbije. Pa, ozbiljno. Da, to je protokolarna funkcija, osim što je komandant vojske. Ovo je bio. Predsednik Vrhovnog saveta odbrane. Pusti ti to. A pomilovanja, a znaš li koliko to košta? Čeda. Pa dobro. Nemojmo trošiti reči na one koji su izgubili izbore, a znali smo da će izgubiti izbore. Ti si me pitao šta je iznenađenje? Iznenađenje su Milica i Boško da nisu prošli cenzus. To. Čisto kad smo o istoriji. Mislio sam čisto ljudi koji možda zaslužaju da odu u istoriju, a tome se odupiru. Pa to je istorija. Sad, to je istorija.
Kako misliš? Sad će svi udruže da bi prošli 3%, pa neće. Ma ne, jednostavno da objave, mi se više neće baviti politikom. Hvala. Pa dobro, neki su to uradili, ali to radi Vuk Jeremić. Pišemo memoare i to je to. Je li Vuk Jeremić? Aj, dobro, jeste. Pa, barem je on bio parlamentarna stranka, ovi odavno nisu. I Boško Obradović. I Boško Obradović. Pa dobro. Pustimo na, njih, njihovim odlukama. Ajmo na mi, da ja ne pravim sada neke svoje observacije. Pa ne, šta ima još o mi, da pričamo? Nisu zbog ravnozemljaša i antivakcinaša prošli cenzus, nego zbog aktuelnosti i podrške ruskoj agresiji. U redu. Evo ga sada Jerković u Moskvi, iz Moskve se javlja i kaže... Gle, čudo, nije u Helsinkiju, nego baš u Moskvi. Ja sam se baš iznenadio. A, baš sam se iznenadio. I odatle javlja da je se posvađao sa Mi glas iz naroda i da će on pregovarati sa Šapićem i tako dalje i tako dalje. Kako vi gledate na sve to? Pa da, one sam rekao ti na početku, očekujem da će se formirati gradska vlast. On će biti ta snavage. Pa držim da, koliko sam shvatio, Šapić je rekao, nema ništa dvoje, troje, nego cela grupa. Ali Nestorović i dalje kaže mi, nećemo ni s jednim, ni s drugim. Pa dobro. Treba i onda sačuva neku čast. Treba će još. Aha. Ali, nije, ono što mi nije jasno, 2022. takođe su bili izbori u Beogradu, je li tako? A, sastali su se Đilas i Vučić i zajedno došli do zaključka da bi svaka vlast sa ovakvim rezultatima bila, ako ne nelegitimna, ne bi odražavala pravu volju građana Beograda. Jeste. Ni ovi, i po vama, da cela grupa pređe. A, onda bi bilo 60. U redu, ali opet... To je više nego do sad. Ali mislim, ajde, po brojkama, kaže, matematika je... Pa imaju 54 SPS. Ali mislim da ljudi koji su glasali za njih, nisu glasali da Šapić ponovo bude gradonačelnik i da ta vlast takođe ne bi održavala volju Beograđana. Ako smo za godinu dana... A što, Nestorović išao u kampanji i vikao dole Šapić, dole Vučić? Pa činilo se da je Jerković nešto slično tako vodio kampanju, pošto je on bio nosilac liste u Beogradu, da je govorio i protiv ove vlasti. Znači, gradske, bio je opozicija. Pa, ili je se pretvarao, ne znam... I bio je LDP opozicija 2008. i Tadiću i Dačiću i Koštunici. Pa je ušao u gradsku vlast, a nije u republičku, pošto nije bio potreban. Mislite da će Mi glas iz naroda odigrati ulogu LDP-a? Ne, govorimo, ja samo pričam o Beogradu. Pa u Beogradu? A kako se to... Zar ti ne liči na tu situaciju? Pa dobro, ajte vi iz prve ruke mi onda objasnite. Kako to? Ko im je bliži? Ko dođe to kod vas? Ko dođe to kod vas u Siminu 11? Ma veze, može sedne sa Đilasom i sa Milošem Jovanovićem i opet imaju većinu. Ma, Đilasom neće ni da čuje. Čak je Nestorović rekao... Kako da sad pričamo, o Jerkoviću ili Nestoroviću? I o jednoj i o drugoj. Pa ne odlučuje Nestorović šta će biti u Beogradu. Ili misliš da odlučuje? Možda, može biti. Pa kako sad si mi rekao, ovaj se javio i rekao... Pa jeste, ali to će većina... Mi smo neka, dakle, nema nazad... Postoji varijanta, da imaju 56-57 odbornika. Ko? SNS, SPS i preletač. Oni imaju sad 54. Pa da, sa dva Jerkovićeva to je 56. Šapić je rekao svih šest ili niko. E sada, Šapić je to rekao. A Nestorović uzvraća i kaže... Dobro. Nećemo, šta vam nije jasno, nećemo, mi na sledećim izborima ćemo biti dvocifreni. Pa kako? Dakle... Pa kakve veze ima Nestorović sa Jerkovićem? On na istoj su li... To je... I Nestorović ima svoje odbornike, ima još... Koliko ima odbornika u Beogradu? Jerković ima dva, ova ima četiri. A, to ne znam, te detalje, te... Znači... Hoćeš da kažeš, ti znaš da Nestorović kontroliše 4 od 6. Pa, otprilike da. To je otprilike to. To je otprilike to. Jerković, ja mislim, imao. Ili takva neka konstelacija snaga. On je još jedan. Dobro, ja to nisam znao. Zato što je Nestorović rekao da su njegovim odbornicima nudili... Dvojici. E, nudili su im ne znam nija koliko stotina hiljada evra. Da. I rekao, ja se nadam da neće izdati, jer ko izda... Ajde, skratimo ovu priču. Rezolucija Evropskog parlamenta i izveštaj ODIR-a, šta da, tamo, od toga šta tamo bude pisalo. Zavisi šta će se
ovde desiti, a to nema nikakve veze da li ovaj kontroliše dva, ovaj četiri i tako da. Ako se ponove izbori, da li možete da predvidite rezultate ovih igrača? SNS, SNS, SPS, Srbija protiv nasilja, mi. To troje? Aha. To troje. Na ponovljenim izborima. Mislim da bi se SNS otprilike imao sličan rezultat. Ako se ponovi izbori, moramo da uzmemo u obzir da će se dešavati sa još 17 opštinskih izbora u gradskim opštinama, od kojih je opozicija pobedila, mislim, u 5 ili 6 ovim centralnim opštinama, Vračar, Stari Grad, mislim da su i na Voždovcu. Savski Venac, Voždovac i ono što jeste iznenađenje i veliki, hajde da kažem, Šamar Šapiću na Novom Beogradu jeste. SNS će se boriti za ovaj rezultat, opozicija će imati bolji rezultat. Bolji. Bolji, bolji. Ne kažem mnogo. Zato što je Vučić rekao da će posle onog upada u Stari Dvor, da će biti ali će voditi... Ali kampanjom se to može... Kampanjom i to, iako se ne posvađaju. Međusobno, tako. SPS će se boriti za cenzus. Za cenzus? Jeste. A verovatno će mi, Glas iz naroda, skočiti nešto. A mislim da će Miloš zadržati taj rezultat. Ovi koji su ispod cenzusa imali šanse da se vrate? Oni su istorije. Taj, ono, gubitnici su gubitnici, nema povratka. Šta će da se u Beogradu Milica Zavetnica i Boško će da pređu cenzus? Pa zato što su Dveri već namignuli Jeremiću, već namignuli Saši Raduloviću, traže neki drugi aranžman za pojavljivanje na ponovljenje. Koliko bi se svi zajedno skupili i još da ih primi Putin, verovatno bi prošli. Kao što si vidio, Marija Zaharova nije dovoljna. Ni Lavro. Ni Lavro. A šta mislite, to donelo ili oduzelo glasove? Jer sad postoji teorija da su se oni tako ulupali u Skoplju da je neka nevidljiva ruka Hila i Vučića odlučila da ih po svaku cenu potopi i kazni zbog toga. Kako je nevidljiva ruka Hila? Kako je sad Hil je organizovao da se slikaju sa Zaharovom i Lavrovom? Ne, ne, ne. Kad je video to, verovatno, evo sad ja ulazim u neke teorije zavere, rekao Vučiću, ovi ne smeju u ovaj, znaš kao u onom filmu Tesna koža, Oliver Nedeljković, taj ne sme da prođe. Što, on će da ostane trudan. Ali ti se primaš na te Putinove alternativne... Mnogo su mi dolazili u goste i onda... Da, ti... Stvarno... Vi ste sigurno nešto od Komrakova zaradili. Neko verovatno... Komrakov je, kako ti kažem... O tome ćemo u završnom delu. Nego Hil kaže Vučiću, ovi, pošto su se slikali sa ovima iz Moskve, ne smeju da prođu. I onda Vučić... I onda Vučić gurne ove još gore. Koje dugme pritiste? A gurne Nestorović? Pa da. Kaže, može ovima Svilen Gajtan... Ali imam ja novu keca u rukavu. Pa dobro, ali onda ti sad hoće da kažeš da zbog Nestorovića ovi nisu prešli ovaj... Prelili se glasovi. Pa dobro. Iako je tako, u tome sigurno Hil nije učestvovao. Eto. Evo, jedan LDP-ovac, uvek LDP-ovac. Znači, ne može ništa protiv američkog ambasadora. Nis je rak rana, Tadić je... Ne, ne, možemo. To je ključna stvar, taj američki ambasador i odnos sa Vučićem. To je ključna stvar, ali to me ne pitaš. Evo, pa kako ne, sad sam ubacio Hila u jednačinu. Kako si ubacio Hila u to, da li je on sad uticao da ovi ne prođu se Milica i... Jel ima uticaj Hila ili nema? Jel ima uticaj Hila ili nema? Hil? Pa ne, možda nema. Ajde, dokle doseže njegov uticaj? Jel se preteruje ili ne? Šta je najveći problem Srbije?
Ajde ti meni kaži. Šta je najveći problem Srbije? A ne znam, to što je prija napunila pet arena u Zagrebu. Ne znam, šta? Što bi to bio problem? To pre možda bude problem Zagreba. Svađamo se sa komšinicama. To možda bude problem nekih u Zagrebu. Šta najveći? Što bi to bio naš problem? Što je ona napunila? Tamo neko škrguće zubima, ali malo ih je. Kosovo. Ne postoji mogućnost demokratizacije Srbije, modernizacije Srbije, nastavka evropskog puta, EXPA, ako je to nekome stalo, nastavka Đokovića, nema bez evropeizacije Srbije. Nema slobodnih medija, nezavisnog pravosuđa bez Evrope. A Evrope nema bez normalizacije odnose sa Kosovom. Prema tome, ako Hill utiče na nešto, utiče na to da Srbija ne krene putem Belorusije, nego da nastavi putem koji je određen 24. septembra 2000. i odbranjen 5. oktobra. Amin. Amin. Dakle, ako utiče, utiče na to, a ne da li će Milica ili Boško ući u parlament ili ne. Jer na kraju krajeva u parlamentu Srbije mora da bude i nekih Putinovih poslanika, odnosno anti-evropskih poslanika. Baš briga Hila, da li se on zove Nestorović ili Boško Obradović ili Vuk Jeremić i tako dalje. Bitno je da ih nema više od 30-40. Kao što vidimo... Pa nikad ih nije ni bilo. Pa da. Dakle, ovi izbori su doveli do toga da imamo 2/3 onih da kada bude i ako bude trebalo da se ratifikuje evropski plan za Kosovo, da se ratifikuje i da se nastavi evropska budućnost i put, evropski put Srbije. To je suštinski problem koji stoji pred Srbijom. Svako ko priča o pravnoj državi i tako dalje, ne shvata da mi to ne možemo bez Evropske unije, a ne shvata da ne možemo tim putem da nastavimo ukoliko ne rešimo Kosovo. Dakle, oni koji su protiv evropskog puta, anti-evropske Putinove pudlice, one su za zamrznuti konflikt. I to je eksplicitno, jasno i glasno rekao ruski ambasador Bocan Hrčenko nekoliko puta, zadnji put pre neki dan, kada je rekao Kosovo će se rešiti u novim geopolitičkim okolnostima. Ništa sada ne prihvatajte i ne potpisujte. One partije koje su to istakle kao glavni svoj politički cilj u protekloj kampanji, a te partije uključuju i tvog bivšeg predsednika partije, Borisa Tadića, pa čak i njega, i Radulovića. On je rekao, ne želim ovaj plan, dajte mi drugi. Nema drugog plana. Taj plan se... Uzmi ili ostavi. Pa taj plan su dogovorili njih 27-orica. Dali su 10 godina Beogradu i Prištini da dogovore šta čini normalizaciju odnosa. Normalizaciju. Pošto su i jedni i drugi zavlačili, da ne upotrebim izraz koji se ne koristi na televiziji, onda su seli njih 27. U ovom integralnom obliku ne možemo prihvatiti taj plan. Taj plan je prihvaćen. Taj plan je prihvaćen. Ne možemo da potpišemo. Nebitno je da li se potpiše. Pa mora plan da se potpiše, da se ratifikuje, da se primeni. Je li, a ti stvarno ovaj... Kao da ideš one info, ima raznih info. Slavija info, Balkan info, Srbin info i to. Ja tamo ne idem, došao sam kod tebe. Pa dobro, razgovaramo. Vidi, 27 država, koji su 22 priznale, a 5 nisu. Ja hoću da razgovaram sa 50 država, Sjedinjenih
Sjedinjenim američkim državama. Ne, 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 a dobro. Tamo se održava, tamo smo napravili Republiku Srpsku, hoću tamo gde se rešava i onaj ko možda lupi šakom o sto, da se s njim dogovori. Ali ne postoji ni jedna politička snaga u Srbiji koja kaže da Srbija treba da postane 51. američka država. Nažalost. Nego većina onih unazad 23 godine kažu da će u Evropsku uniju. E, ta Evropska unija sada ima 27 članova. Tih 27 dele se na, sa naše tačke gledešta, 22 koji su priznali Kosovo i 5 koji nisu. Nemaju oni su seli i napravili svoj plan i rekli, vidite ovako, pošto vi nas zavlačite već 10 godina, evo, mi smo se dogovorili šta je normalizacija između vas dvoje. Mnogo je mučno to. Mnogo je mučno to. Što se zove nemačko-francuski plan, a ne zove se plan Evropske unije. Zašto? Čekaj. To je jedino mi. Ko kaže? Pa to jedino ti govoriš. Ja to zovem grčko-španski plan. Da bi Grčka i Španija priznala je Kosovo. Da. Pa ne, ne, u planu ne traži. To je predlog plana. Nije predlog. Na sajtu Evropske unije piše predlog plana normalizacije. Sada opet pričaš, ne, to je plan Evropske unije i u njemu ima obaveze Srbija, ima obaveze Kosovo. U Ohridu je dogovoreno da svako ispunjava svoje obaveze nezavisno od drugog. Znači, ne može Srbija da kaže, ja neću da ispunim ovo dok se ne formira zajednica srpskih opština. Ne može Kurti da kaže, ja neću da formiram zajednicu srpskih opština dok me Srbija ne prizna. Valjda postoji neki timetable, postoji neki valjda redosled koraka. Sve je jasno, sve je jasno. I vidi ovako, vidi ovako, tvoj bivši predsednik i njegovo društvo koje je u kampanji išlo sa time da su protiv nemačko-francuskog plana. A to je nemačko-francuski plan? Pa nije, ali to je evropski, to je grčko-španski plan. Dakle, Španija kaže, nemam ništa protiv da Kosovo postane članica bilo koje međunarodne organizacije. To kaže Španija. I to očekuje od Srbije. Španija kaže... A nije demantovao ambasador? Ne, ne. Priznavali su diplomatske pasoše. Pa kako misliš da su išli Osmani i Kurti u Španiju pre izvesnog vremena, sada priznaju obične pasoše, obične, običnih ljudi, Srba i Albanaca koji imaju kosovske pasoše. Dakle, Španija nema ništa protiv da Kosovo bude član Ujedinjenih nacija. Neće za njega glasati. Neće ga priznati kao državu. Ali ako ga drugi prime Ujedinjene nacije, puca joj prsluk. To je stav Španije. I to piše u tom planu. Jer da nije, da je plan samo ovih 22, onda bi pisalo međusobno priznanje. A što ne piše? Ne piše. A što ne piše? Pa zato što ovih 5 neće to da daju. Ovo je kompromis 5 i 22. I mi, ako hoćemo u Evropu, moramo da prihvatimo odnos prema Kosovu kakav u ovom trenutku imaju Španija, Grčka, Slovačka, Rumunija i Kipar. Stajemo ovde. Kratka pauza, vrlo brzo nastavljamo i vidimo se u završnom delu emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja. Zoran Ostojić, moj večerašnji gost, umetnik, slobodni novinar. E, hajmo da nastavimo oko ovoga, pa da vas pitamo o medijskoj sceni. Dakle, nije predlog. Rekli ste koje je najveći problem Srbije, rekli ste Kosovo. Da te podsjetim, Borelj. U februara. Obe strane su prihvatile. Borelj, Marta, Ohrid, primjena. Obe strane su prihvatile. Istina. Vučić je rekao, ja imam neke rezerve. Super, imaj ti rezerve. Pa nemoj da prihvatiš taj plan. Pa odbi ga. Pa mi želimo, mi, Evropljani, mi 22 plus mi 5 koji nismo priznali Kosovo, mi želimo da vam pokažemo vama u Srbiji, vama malim Putinovima, da stabilnost ovog regiona je moguća i bez Srbije. Protiv toga se bori samo Hill i Washington. Dakle... Kako moguće bez Srbije? Objasnite mi. Tako lepo.
Tako lepo. Vi više nemate JNA, nemate Miloševića, vi nikakav nered i džumbus više ne možete da napravite. Ako vi odlučite da budete mala Belorusija i Putinova pudlica na Balkanu, odlučite, samo nam jasno stavite do znanja da na vas ne računamo i mi se uopšte nećemo uzbuditi, jer je to put Kosova ka članstvu u NATO-u. Dakle, kad se kaže da neko vrši pritisak na Srbiju da prihvati taj plan, koji inače prihvaća, u celini i celosti. Jel ne zavisi od Srbije da li će Kosovo ući u Ujedinjene nacije? Kakve veze ima? Srbija ima jedan glas od 194 zemlje. Ima dva saveznika sa vetom. Pa oni će bez Srbije ili sa Srbijom, oni će biti protiv. Pa normalno Putin će uvek reći da ću Kosovo Ujedinjene nacije ako mi priznate da je Krim moj. Kakve to veze ima sa Srbijom? To ima veze sa velikim silama. Dakle, srpski neprijatelji, sada da govorim rečnikom izdajnika srpstva i branioca ruskih, a ne srpskih interesa, naši vekovni neprijatelji bi želeli da mi odustanemo od Evrope. Jer se onda svi problemi rešavaju. Kosovo ide munjevito u NATO, što je njemu jedini cilj. I za to mu ne treba Savet bezbednosti i Ujedinjene nacije. Treba samo četiri države koje su članice NATO-a da ga priznaju. Kipar je tu nebitan, jer nije član NATO. Završavamo Republiku Srpsku. Sve ide na način na koji smo to krenuli u Crnoj Gori. A u Crnoj Gori Eskobar ima tome 6 meseci, rekao. Vreme je da u Crnoj Gori dođe do diferencijacije između prosrpskih i proruskih snaga. I kao što vidiš, polako dolazi do diferencijacije između prosrpskih i proruskih snaga. Ruski nekako odlaze u fade-out. Prosrpske će biti, evo, na primjer, Milatović, Spajić, to su srpske snage, ali nisu proruske. Provokuje im se ovaj Mandić, ali on je tu u skupštini. Pa on je tu i glavni, mada Jako Milatović je rekao da je Crnogorac. U Srbiji će, dobro, nekad je Milo bio Srbin, pa je bio Crnogorac, imaju pravo ljudi da tako fluidno je, jeste. A u Srbiji će kad tad doći do diferencijacije između prosrpskih i proruskih snaga. A prosrpske su danas na ovim izborima bile samo okupljene oko jedne male grupe ljudi Srbija na zapadu. To su najprosrpskije snage. Više su prosrpske nego ovi tvoji Srbija protiv nasilja, mada im ne odričem izvesnu dozu srpstva. Ali normalno... Šta je bilo Đilasova krilatica? Imate problem sa privatizacijama, imate problem sa ekonomijom, imate problem sa tim komunizmom i levičarenjem. Đilasova izjava svojevremeno... A ne, aha, mislite za Đilasova. Da, da, Đilas kaže, treba nam 20 PKB-ova državno vlasništvo u Srbiju. Svašta. Svašta. Dobro, to su razlike u koje se daju ispeglati. Nije to sada neka suštinska razlika. Najveći problem u Srbiji... Kosovo je ključna stvar. I ko može jedino to da reši? Jel može Čeda? Ne može. Ko je u Hrvatskoj mogao da uđe na Madnje veče u Srpsku pravoslavnu crkvu i da kaže Hristo se rodi? To se desilo 2006. ili 5. godine. Predsednik HDZ-a i predsednik vlade Ivo Sanader. Ovaj tvoj levičar pre njega, Ivica Račan, to se nije usudio da uradi. Jel bi ga razapeli? Ovi iz HDZ-a. Ali kad je Sanader ušao, samo neke ustašije i neki ekstremisti ludaci su gunđali, ali HDZ je HDZ. I da uvede Pupovca u vladu. Ko je napravio mir, na bilo mir između Izraela i ovoga Egipta? Ovamo je bio Asad, a Sadat, pardon, Sadat. A u predsednik vlade Izraela bio je neki ekstremista
za to vreme ekstremista, jer tamo su vladali laburisti i Šimona Pereza, tvoji levičari. A on je bio ekstremni desničar, doduše ne baš ovakav kao Netanjahu i neki njegovi članovi. Šimon Perez. Ne, ne, taj Begin. Taj je bio desničar. On je smeo da sjedne sa predsednikom. Tako da, ko može da reši? Ko može? Samo Vučić. Najveći problem u Srbiji nije Kosovo. I ume. Najveći problem u Srbiji je nesloboda. Nesloboda na radnom mestu, nesloboda u medijima, nesloboda na ulici, nesloboda na bilo kom koraku, nesloboda na izborima. Nesloboda je glavni problem u Srbiji. I neslobodna Srbija, nametnuti vođa, kakav god bio, instalirani vođa, ne može dugoročno da reši problem. To vam je trebalo biti jasno i kada ste Miloševića vodili u Dejton, a niste Karadžića i Mladića, mislili ste da je Milošević manji problem. Kakav Karadžić, Mladić, šta imaju oni da rade u Dejtonu? Pa radi se o Bosni, ne radi se o mom Beogradu, Nišu i Subotici, radi se o Bosni. U Bosnu, u Dejton su pozvani predstavnik Bosne, države koja je napadnuta. Kako je napao Bosnu? Osim Hrvata. I predstavnici dve države... Mislim, osim Hrvatske. Čekaj, ja mogu da završim četak? Naravno. Predstavnik Bosne i predsjednici dve države koje su Bosnu napali. Ko je napao Bosnu? Pa čiji je Mladić bio oficir? Pa čiji je bio? Vojske Republike Srpske. Pa kad nije ta vojska postojala, to je bio deo Vojske Jugoslavije. Gde mu je bio... Pa kako kad je Vojska Jugoslavije nastala... Pa nije postojala Vojska. Vojska Jugoslavije je... 27. aprila nastala Savezna Republika Jugoslavija. Dobro. Vojska Republike Srpske nastala pre toga. Ajde, da ne raspravljamo. Vojska Republike... Mi smo napali Bosnu, po Bogu. Vojska... A nije nas Bosna ni optužila zbog toga. Pa tužila je za genocid. Pa nisu dobili na sudu. Tako je, tako je, sud nas je oslobodio. Pa jeste, znači da nismo napali. Je li je rekao taj oficir Vojske Jugoslavije? Sad čekaj da završim. 30. kadrovskog centra, tako se zvala, zvanično Vojska Republike Srpske. Vojska Republike Srpske je samo ime za javnost. 30. kadrovski centar. U kome je personalni dosije Mladića sve vreme dok je u Bosni 90. godina, on dobija platu iz Beograda. Dobro, malo smo finansirali, ajde kažemo. Ide mu staž. Pa dobro, ide. Karla Demponte Gorana Svilanovića tražila njegov karton. On se žali u tom kartonu da 95. godine nije koristio godišnji odmor, baš zbog Srebrenice. Bio je zauzet tog leta. Dakle, u Dejton su pozvani oni koji su napali Bosnu i predstavnik Bosne. I potpisan je mirovni sporazum između zaraćenih strana. Nikakvi hercegovački Hrvati ili Karadžić i Mladić tu mesta nisu imali. Nisu imali. Jer postoje rezolucije Ujedinjenih nacija. Koljević, šta je Koljević bio tamo? Šta je bio potpredsednik Republike Srpske? Rezolucije Saveta bezbednosti. Koje pozivaju, ima dve rezolucije koje pozivaju Hrvatsku da povuče svoju vojsku regularno iz Bosne i ima tri koje pozivaju Srbiju da povuče svoju vojsku iz... Ma ne povode da povuče, nego da se ne meši, da ne eskaliraju sukob u Bosni i Hercegovini. Nijedan vojnik sa vojske Jugoslavije pod našom uniformom i pod našim nije bio u Bosni. Kad propaganda kaže 1244 garantuje da Kosovo deo Srbije, zna i da tamo piše da Kosovo će biti nezavisno. Garantuje da će biti nezavisno. Kad neko kaže Srbija i Hrvatska su, kako volje da kažu, garanti Dejtonskog. Garanti Dejtonskog sporazuma. Kad bi oni bili garanti, Tuđman i Milošević, to bi značilo da je Dejtonski sporazum Alija potpisao sam sa sobom. Ne, nisu garanti. Oni su potpisnici. Alija, Sloba i Franjo. Garanti su u Parizu, na mirovnom sporazumu, oni koji stoje iza njih. A da te podsjećam, stoji Clinton, stoji Chirac, stoji možda i Kohl, ne mogu setim Kohl. Pa ja znam da stoji... Ne, Major, sigurno. Sigurno, Major stoji. Oni su garanti. Christopher Warren. Ne, a potpisnici su ova trojica. Dobro.
Tri zaraćene strane. I ništa. Dozvolili ste Miloševiću da to potpiše, računali ste na njega. Šta ste dobili? 96. pokrao izbore, 97. pokrao izbore, 98. zapalio Kosovo zajedno sa, mislim, ovim Albancima pobunjenim. Čekaj, pobunjenim. Prvo je zapalio Hrvatsku, pobio ovaj, političke protivnike, pokušavao da pobije političke protivnike. 4 godine pakla je Srbija prošla zbog toga što ste Miloševiću dali šansu. A vi? A ti meni se obraćaš sa vi? Ne, pa govorim, jel me persiraš? govorim ovaj, strancima. Govorim strancima, da. 4 godine je Srbija prošla pakao. Zapadni sa ti, stranci. Naravno. Sa ti, sada hoćete Vučića da instalirate, sa Vučićem da istrgujete, Vučića da... Ovaj, sad si da... ti svađaš sa Hilom. Naravno. Dakle, da ti bude lakše. Evo, ja sam Hill, kaži mi šta imaš da mi kaži, pa ću ti odgovoriti. Gospodine Hill, samo slobodna i demokratska Srbija sa podrškom Zapada, standardi pre dogovora, ne dogovor pa standardi, standardi pre dogovora, samo slobodna i demokratska Srbija može da normalizuje odnose. Ne možete sa nenormalnim predsjednikom da normalizujete odnose, pa taj predsjednik nema normalne odnose sa mnom. Kako će ih imati sa Prištinom? Gospodine Hill. Ja sam sa tom tvojom grupacijom levičara, zelenih i ovih liberala pričao i pitao sam ih, jer vi ovaj plan Evropske unije za normalizaciju prihvatate, moram da vam kažem da sam iznenađen, da sam dobio prilično nejasne, mutne odgovore. Jedan tu neki, mislim da je taj zeleni, ima neki kratak nadimak, on kaže, ja to ne prihvatam. Čut. Pa on je najkraći nadimak ima. Pa najkraći nadimak ima. Ali ja sam sada Hill, pa sam diplomat, razumeš? Diplomatski, ma. Ja ta sa tebi odgovaram. Aha, dobro. I tako, pravo da vam kažem, ja ne znam čemu se ovaj, vi koji ste protiv Vučića nadate, s kojom politikom da dođete ili da ga pobedite. Sloboda. Pa da, ali morate imati drugu politiku. The land of the free. The home of the brave. Ako štitite slobodu u Americi, molim vas, štitite slobodu i u Srbiji. Ali to se radi kroz proces pristupanja Evropskoj uniji. Ma, to se radi kroz sazrevanje. Kroz sazrevanje unutrašnje. A je vi komunisti stvarno mislite da je ta vaša partija bila inženjer ljudskih duša i da to može preko televizije i na partijskim sastavima? Pa vi mislite da je bolševičku revoluciju da su izneli, ne znam nija, Kilavci tamo i da su drugi svjetski rat, Igmanski marš, Sutjesku i Neretvu, tamo neki Kilavci izneli ili ljudi posebnog kova? Plaćenici kao... Prigožin, a recimo da je Prigožin isto čovek, pa nije valjda Prigožin nije čovek posebno kova. Pa on je kriminalac, pobogu. Ovo su ljudi bili idealisti. Ali su nešto pre toga bili u zatvoru. Pa, prema tome, od strane monarhističko-zločinačkog režima. Da se vratimo. Ako hoćete slobodu u ovoj državi, poštene izbore, slobodnu štampu, efikasno i nezavisno pravosuđe. Da, hoćemo. Tužioce. Da. To se može dobiti samo putem ka Evropskoj uniji i usvajanja tih standarda. Da bi taj put nastavili, ako ga želite. Mi hoćemo da završimo taj put, a ne da budemo na putu ko Erdogan. Vi nam nudite Tursku. Krenite od normalizacije odnosa s Kosovom, jer to je za vas... Uslov, imate poglavlje 35 koje može da vas zatvori zauvek. Prema tome, ako niste sposobni da kažete da je Kosovo izgubljeno 99. u ratu koji je izazvao Slobodan Milošević... A vi nam tad niste rekli. Ne, mi smo vam rekli. Rekao vam je Međunarodni sud pravde i vi dalje... Ma, to nam je rekao 2020. Što nam 99. niste rekli? Vi dalje lažete narod kako 1244 garantuje da je Kosovo deo Srbije i to ne radi. Gospodine Hill, zašto u toj rezoluciji... Što mi upadaš u reč ako sam ja Hill? Zašto u toj rezoluciji niste napisali da je Kosovo izgubljeno od Srbije? Prvo, ja sam Hill, a ti mi upadaš u reč, to pravom Hillu sigurno ne bi radio. Uš, radio sam Vučiću, a ne Hillu. Aman. Pa, verujte mi da bih. Jedno je Bocan Harčenko, drugo je Vučić.
Bocanu. A Bocanu ne bi, ali Hilubica... Bocana bi izbacio napolje. Ovaj, piše tamo, mislim, piše. Što ne piše? Ne piše. Independent Kosovo nigde ne piše. Piše, kaže, budući konačni status Kosova biće utvrđen na osnovu sporazuma iz Rambuje. Što ga tad niste nam, napisali i rekli, Milošević se kažnjava i Srbija se kažnjava. Da se vratimo na evropski put. Znači, hoćete li da imate slobodu? Hoćemo. To znači hoćete u Evropsku uniju? Hoćemo. Nećemo vas primiti 51. američku državu? U evropskim granicama. Kao što ste primili sve druge države bivše Jugoslavije. O tome ste trebali da razmišljate ranije. Dakle, vi hoćete da budete Belorusija, nama i to odgovara. Mi hoćemo budemo Bosna. Zato što... Da se poštuje Avnojevske granice. Ja kao komunista, iz 43. Avnoj, hoću da se poštuju Avnojevske granice. Zašto ih ne poštujete? Lukašenko je za vas dobar uzor, jedino što vi, takvi, nećete od Srbije moći da napravite Belorusiju, iz proste činjenice se ne graničite sa matičnim brodom. A vidite, to što vi nabavljate oružje, nama to ne smeta. Ima dva razloga što nam ne smeta. Prvi razlog, svuda oko vas je NATO, kao odbrambeni savez. Mi nismo nikada napadali. Bož se očuvaj. Tako da vi nas ne možete da ugrozite. To što vi imate jaču vojsku od, recimo, Bugarske. Kakve to veze ima kad je Bugarska i Hrvatska u odbrambenom savezu? Da ne pričam o Crnoj Gori i tako dalje, da ne pričam da je na Kosovu NATO, da je u Bosni. I ima još jedna stvar. U budućnosti, kao i Rusija, i vi ćete se normalizovati i postati demokratska zemlja koja će prihvatiti ono što se desilo u prošlosti i odgovornost za ono što se desilo u prošlosti. I tada, kad se Srbija oslobodi komunizma, komunizma u glavama, u dušama i u srcima, kako u tvojoj, tako i u onih ljudi koji se pojavljuju na aktuelnostima, jer, sačekaj da završim, jer su to isto komunisti, i to mnogo veći nego ti. To su ruski komunisti, ja sam jugoslovenski komunista. To kad se vi, komunisti, nađete međusobno, vi raspravite koji su bolji, koji su loši. 48. smo raspravili. Dobro. Kada postanete normalna država, to što se vi sad naoružavate, kad uđete u NATO, to će biti doprinos NATO. Zato nam ne smeta kad se vi naoružavate. Ali nemojte da se... Hoćemo u NATO. Ali nemoj da se ljutite. U avnojenskim granicama. Avnojenskim granicama sigurno. Nećete kao... Zato što smo mi priznali Kosovo. Jel hoćete da otpriznamo Kosovo? Da trgujemo. Da trgujemo. Srbiju u avnojenskim granicama u NATO. Nema. Sa komunistima nema trgovanja. A jo! Pa kako ste mogli, kako je Nixon mogo da trguje sa Maom, ne možete s nama. Pa daj. Pa kako da kažem, gospodine Dikiću, Srbija nije Jugoslavija. Nažalost. Vučić ne liči na Tita. Nažalost. Čak ni ne puši Havanu. Ovaj je voleo čivas, ovaj voli vino. Dakle, druga su vremena, gospodine. Ajmo ovako. Rekao sam vam pre emisije da to moram da vas pitam. Dakle, Zoran Ostojić. Da. Znači, motherfucking Zoran Ostojić, studio B90-te, ono šamaranje Šešelja kroz kad budeš dobar, onda ćeš biti tamo, hrabrost i ono, i tako dalje, i tako dalje. Danas na... Aj, suzdržat ću se od prideva, kakvoj televiziji. Na profesionalnoj televiziji. Profesionalnoj televiziji. Pa mislim, uređivačka politika tih svih televizija je jednostrana, mislim, prorežimska. Misliš na N1 i Novu S? Ne, mislim na... Jel ona nije jednostrana? Na Pink Happy. Jel Pink i Happy jednostrana uređivačka politika? Ne, oni su... Jel jeste? A šta je ovo? Ovo je raznovrsna? Ima raznovrsija, da. Jel da? Ima raznovrsija. A na Tanjugu nema? Ne kažem na Tanjugu, nego kažem paleta tih programa. Paleta tih... Jeste zvali Miloša Jovanovića u predizbornoj kampanji? Nisu. Zvali smo ga ranije. Jeste zvali Boško Obradovića? Ne, predizbornu kampanju, nemoj da mi mešaš. Predizborna kampanja
prvo mi, ja i Milorad radimo vikendom, ne možemo mi da pokrivamo predizbornu kampanju, a da bude, znači, Tanjug televizija je svakoj listi dala isto vreme za predstavljanje, ali ne u jutarnjem programu. I ne u vikendu jutarnjem programu. Otkud pobogu poretkom Rakova? Inače, za mlađe gledaoce, dakle, to bi vam bilo kao posle... Ajde, sad ću da laskam sebi, smijem da laskam sebi. A smiješ, ajde. To bi vam bilo, draga deco, kao mene posle 20 godina da vidite sa Gocom Uzelac. Evo, otprilike to, i da pričamo tako neke priče. Znači, ono što je Komrakov bio sa Slobodana Miloševića, to vam je sada ovaj Gmitrić i ostali urednici po Pinku, Goca Uzelac i Rada iz Jedinstva i šta ti ja znam. E, to je kao da mene vidite sa Gocom Uzelac posle 20 godina i da dovodim nemam pojma koga. Ja sam tebe častio nekoliko puta večeras sa komunizmom. I ti priznaješ da si komunista. Pa dobro, jugoslovenski. Ja sam projugoslovenski nastrojen. Dobro, budi i makedonski, svejedno, komunista je komunista. Delite se samo na dve grupe, staljiniste i titoiste. Oni prvi su mi mrski, jer nisu Srbi, to su izdajnici, a ovi drugi nisu mi mrski, ali, kako ti kažem... Ja sam za bratstvo i jedinstvo. Vidi ovako, sad ću te častim nešto, ti si Taliban. A komunisti i Talibani imaju sličnosti. Sjećaš se kako je Šešelj, koji je staljinista, komunista, od sorte staljiniste, mnogo se radovao kad su Talibani uzeli vlast ponovo u Afganistanu. Ja sam jezuita, kao neću Komrakova pored sebe. Da. Mislim, nemam ništa protiv, nego vi, junak 5. oktobra, liberal, anti-Miloševićevac... Zašto si Taliban? Ne, mislio sam da ste vi. Ne, ti si Taliban. I imam moje prijatelje Talibane. Da? Nisu komunisti, a neki jesu bili, ali neki nisu. Znači, Taliban znači student. Kad ih zovem da dođu, da? Oni kažu, nećemo da sednemo pored Komrakova. Nije valjda. Ne žele. Prokić, Boško Jakšić, ima ih. Olenik mi kaže, ja ću da... Izvini. Moram da citiram. Ne, izvinjavam se njemu što citiram. Moj opozicijni imidž bi... Bi oštećen kad bi ja seo pored... Sećate vi Ljiljane? Pa rekao, da li si ti čoveče? Sećate vi Ljiljane Balet? Milijane. Milijane, Milijane. Kako da ne. Ja je ugostio. I sve te, znači, ja nisam gadljiv, ja nisam Taliban, nego sam mislio da ste vi, s obzirom na staž kod Čede, liberala i tako dalje i tako dalje, mislio sam da ste vi ovako alergični na taj soj novinara. Sad ću da ti kažem nešto. Izvolite. Vidi ovako, ja sam bio član Građanskog saveza koji izgurao jedva zakon o lustraciji, koji je 2003. Važio je 10 godina, normalno zbog Tadića i Koštunica nikad nije primenjen, jer su se plašila njih dvojica svoje prošlosti i drugih. Da je taj zakon usvojen, Milorad Komrakov bi bio izopšten iz javnog života na 10 godina. A dok prošlo je. A on je bio izopšten 23 godine. Prema tome on je svoje platio. Da ne govorim ono što se dešavalo 5. oktobra i tako dalje. Prebijanje i tako dalje, ugrožavanje života. Dva, kad smo počeli da radimo leta prošlog, došao je 13. jul. Ja sam ga pitao, je li bio genocid u Srebrenici? On kao bije. O Bože, 13. jul mi, nas komunista, asocira na nešto drugo, ali a bio odmah na Srebrenicu. Pa da, bio je dan koji se obeležava kao... Za nas je to ustanak u Crnoj Gori. Dakle, Milorad je takav kakav je. Ima svoju prošlost, imam ja svoju prošlost. Prošlosti su nam veoma različite. Za vama nijedna majka nije zaplakala. I šta sad? Upravo to. Za vama nijedna majka nije zaplakala. Šta ti to znači?
Pa za njegovim novinarstvom i ono što je njegovo novinarstvo radilo... A, dobro, dobro. Mnoge su majke zaplakale. Jeste, i mnogi su ljudi, jeste, slažem se. A ne smeta vam, mnogi koji su u javnom životu iz tog vremena, ministri, ali moram da nabrajam, ministri? Ko je sve od Miloševićeve nomenklature, da ne kažem bande, i dalje aktivan. Pa zar mislite zaista... Od Baneta Ivkovića, pa... Pa je li zaista je Komrakov najgori? Pa nije najgori, ali je bio lice jednog vremena. Jeste, platio. Nikad nije radio živ program, čito je si idiot uređivo vesti, snalazi se kako se snalazi, meni je inspiracija. Jel jeste? O, jeste, jeste. Ali bukvalno, ali ne, kad je bio bolestan... Dominantniji ste od njega. Kad je bio bolestan, pa se sam morao da radim, stvarno mi je bilo dosadno. Nedostaje vam je. Nedostaje vam je. Tako da, to je, ne znam da li sam ti odgovorio... Jeste, jeste, kako ovo mi je sam... drago, ovo mi je drago. I ljutim se sa svojim... Čak i jednaka vrsta pomirenja. Ajde. Što bi to Dačić volio ovaj da ističe, vi ste kao ove dve Srbije. Mm-hmm. Ja mu kažem, aha, misliš ova komunističko-prvosrbijanska, ovi što se pojavljuju na aktuelnostima, svi imaju po 70-80 godina, Titovi i Miloševićevi, generali i oficiri i članovi Saveza komunista. Bravo. Da, to su, prva Srbija je komunistička, a ti mislim ja da bi više voleo da... Oni da te, su proizvod ti, UDBE i sve, to je korov. A bi ti više voleo da si druga Srbija? Pa ja jesam drugačija Srbija. Da. Pro-jugoslovenska i pro-evropska. Tako. Milorad voli da izgovori specijalna vojna operacija. Mhm. I tako, ga, kao i svi prvosrbijanski... Što ste blizu, sedite, jel ga malo nekad u rebra ovako, ne? Kam odgovarat će kad tad, aha, zato što je to rat za ratne zločine. On to kaže, Milorade, da je specijalna vojna operacija, da zločini počinjeni u tom ne budu ratni zločini. Ali već su Ujedinjene nacije rekla da je to rat, agresija, zločin protiv mira, tako da nemoj da brineš. Ja, jesu te Milorade zvali nekad na aktuelnosti? Ako nisu... preporučiću. A možda ne sme zbog ugovora na televiziji zbog koje radi, pa da se pojavljaju na drugim televizijama. Vi ste ipak slobodni novinar, on ja to nikad nije bio. Ja mislim da mi pravimo program kakav možemo da pravimo, da je to interesantan i zabavan, mislim, gledan program. Mi pričamo o ozbiljnim stvarima, možda ponekad malo na neformalan način. Oni koji su nas angažovali, oni su zadovoljni, što ne bi bili i mi, a žao mi je ako ti nisi. Ja. Ovo je baš onako reakcionarno bilo ispod pojasa. Otkud ja? Jeste, to jeste na neki način suprotnost i tako dalje, ali pa jel ne treba da počnemo da razgovaramo? Ja mislim da treba. Baš ovo na čemu smo ja i ti pričali. Ovaj zašto opozicija ne bi podržala Vučića ako će da normalizuje odnose s Kosovom? Zato što je nenormalan. Opozicija? Ne, nego Vučić. Zašto opozicija ne bi podržala Vučića ako normalizuje odnose s Kosovom i nastavi evropski put Srbije? Zato što mora prvo da normalizuje sebe da bi normalizovao Kosovo. Šta ste vi, neki doktori ili političari? Pa nešto između. A, dobro. Nema... Puno vam hvala na ovom razgovoru. Hvala tebi na pozivu. I ako ne idem, od tebi sam se rado odazvao. Hvala puno na tome. Hvala puno. Cenim to. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.